i krenuo sam u sobi svoj da treniram i onda sam lagano krenuo u teretane, nije bilo tad puno teretana, krenuo sam u teretane i napravio neki izgled, znate, napredujete tada i to te zaintrigira i u svakom od nas se nalazi taj jedan deo takmičenja, ali tako, nadmetanja. I onda sam krenuo da se spremam za takmičenje i prvi put sam izašao 95. 4. godine sa 18 godina i bio sam 5. I to me malo onako demoralisalo, ali od njih 10, 5. ajde. I onda sam se spremio, vrlo brzo postao prvi, što znaju sve moje kolege iz našeg saveza za bodybuilding fitness Srbije, koje ovim putem i pozdravljam. I ja sam tada uzeo 8 titula u juniorskoj i seniorskoj kategoriji, u teškoj kategoriji. I naravno predstavljao, što je najlepša stvar, predstavljao sam svoju zemlju mnogo puta i najlepša stvar za nekog sportistu, to je kad gledamo Noleta i ostale naše i vaterpoliste i sve, da ih ne navodim sad sve, je kada ti svira himna i kada ti se diže državna zastava i stoji ti medalja ovde, ja imam te slike i video zapise, tada ti doživljavaš tu neku ekstazu, kreću ti suze i ti si doneo medalju svoje zemlji uz himnu i to ne može niko da mi oduzme. Znate, to ne može niko da mi oduzme. Koliko ste se spremali, na primjer, za takmičenje? Ste imali trenera? Kako je bilo uopšte doći do informacije, ili tad nije bilo ni interneta? Tad su bile oskudne informacije. Imali smo neke časopise, pa se onda upoznaju šampioni, neki stari, pa onda ide od usta do usta. Sad mnogi od tih šampiona su sada ozbiljni ljudi, ističu se ta prijateljstva gde jedan drugom prenosite nešto i učiš polako. Nije bilo interneta, znate sami. Nije bilo interneta, ja malo vi, malo ti, ali dobro. Da, nema veze. I stičeš rutinu, vidiš kako tvoje telo funkcioniše. I onda zna se kako idu ugljeni hidrati, proteini i tako dalje i dođe se do pravog cilja. Ali osnova svega je vaša volja i vizualizacija da uspeš. Je li skupo da se takmičeš? Mnogo skupo. Da, najskuplja je hrana. Zato sam i krenuo da radim i vrata i da budem lično obezbeđenje i da radim i perionice i sve ostalo, pa onda... Zato što vi morate da pojedete gomilu proteina i hrane uopšteno tokom dana i suplementacije i svega da biste postigli taj izgled. Ne možete vi da imate Ferrarija da mu sipate 5 litara goriva, razumete? Da. Znači, to je suština. Kako izgleda spremanje za takmičenje? Koliko je to u stvari odricanje? Mnogo. Ja mislim da je bodybuilding i fitness da su sportovi sa najvećim odricanjem u svemu. Kada ti gladan moraš da budeš jedno 3 do 6 meseci, zavisi kao kada, ali 3 meseca bar. Kada vežbaš 2 do 3 puta dnevno, sa danom 2 odmora i kada radiš na gladan stomak, kardio i ostali trening, pa onda ideš uveče na još jedan trening, a između tih delova dana, odnosno tih treninga, ti si gladan, jer unošenjem proteina ti unosiš ugljene hidrate i masti svedeš na minimum i onda ostaješ, mozak ti ne dobija dovoljno energije, jer mozak ne može da konvertuje proteine u energiju, već i dobija isključivo iz prostih šećera, odnosno iz ugljenih hidrata, i onda dolaziš baš u fazu ludila, da kažemo, jedva izdržavaš kraj s krajem. Ja bukvalno sam išao na trening, ležao, kad sam radio na vratima i spremao se za takmičenje, znam da sam spavao u garderobi, pa rekao, zovite me ako bude problem neki. Onda me probude kad je neka tuča, pa se bijemo, pa se vratimo da... To je dodatni trening. Pa se vratim da spavam, da. Ali stvarno je tako bilo. A nezgodno je, ja, na primjer, išao sam kada je bilo takmičenje u Jagodini, Jagodina Open, i tu sam vas vidio, tada ste, kada su izlazili na bine, uručivali ste nagrade. I kada izlaze svi momci koji se takmiče i devojke, i to je meni prosto neverovatno kad vidim da kao takvo telo postoji, da bukvalno anatomija, svaki mišić, to su noge. Ja kao da treniram, koliko bi ja morao da se odričem svega da bi došao ne do ćoška te građe. Baš je nezgodno. Jako. Svo to odricanje i sav taj trud i rad ipak dolazi do izražaja tada kad ste vi taj minut, 2 na bini. I kad vidite poglede ljudi u vaše telo, znate,
onda vidite da ste postigli nešto što retko ko može da postigne. Jer bit čoveka je da se izdvoji. Jeste. To je u našoj biti. A što ono kada se stoji, to me uvek zanimalo, kada se pokazuju, pa krenu da se laktaju svi. Pa to je kao taj pose down, onda se oni kao laktaju da mi se laktamo, ne oni. Ja sam deo toga. Dobro, da. Da show napraviš malo veći, da pokažeš tada svoje telo u najboljem izdanju. Kakva je novčana nagrada? Je se isplati to? Puno košta? Kakva je zarada na kraju? Novčana nagrada u amaterskom bodybuildingu ne postoji. Ja dajem novčane nagrade i prvi sam počeo to pre još 10 godina kad je Ahile, zato što ja nisam dobijao novac tada i tada sam odvajao novac da bi njima dao suplementaciju, da bi im dao hranarine, da bi im dao da oni mogu da opstanu. Znate šta, jako je teško da ti jedeš takvu vrstu hrane i to da radiš, a da nemaš dovoljno novca za to. Pa smo se onda dobijali na razne načine kako da im pomognemo. I zaista, verujte, nikad dosta. Mnogi postoje koji su nezadovoljni, ali smo se trudili da uvek ljudima damo i davat ćemo još. Davat ćemo uvek našim takmičarima, oni to znaju, ne samo našim, i ostalim takmičarima koji osvoje medalje i dičim se time. Mnoge kompanije nam pomažu u tome, mnoge kompanije su nam sponzori i pridružuje nam se u toj borbi da promovišemo sport. Kako je došlo do ideje da se otvori prvi Ahilej? Sasvim slučajno. Ja sam sedeo s jednim mojim prijateljem, Saletom, i on iz Brčkog, i došli smo na ideju da bi mogli da otvorimo neku teretanu. I onda smo kontaktirali jednog pokojnog našeg druga Ranka i kao on imao neki lokal, rekao ajde da nas dvojice sredimo to, da uđemo s pravama i da otvorimo tu teretanu. Kako da je nazovemo? Ja kažem, ja sam čuo da je Ahilej bio Srbin. A stvarno to ima, ako uđu u dubinu, postoje tribali koji su nekad bili na ovim prostorima, a to su u stvari Srbi, bili prvi. I tu se pominje po genezi da je Ahilej bio tu negde i pošto je on veliki junak antike, ja rekao, ajde Ahilej, on me rekao fascinao, ajde Sale da stavimo Ahilej. I mi stavimo se zove Ahilej, vrlo brzo je Sale odustao od toga, čovjek ima svojih poslova i tako dalje, kaže, brate, ja ne mogu da se bavim ovim, ajde isplatiti mene. Ja ga isplatim na tešku muku, on je bio tolerantan, čekamo i za pare, dao sam mu ja i neki auto, BMW i tako dalje. I onda sam ostao sam tu, plaćajući Ranku kiriju, pa je onda taj lokal otišao u hipoteku, jer je Ranku imao neke dugove prema banci. I kaže, Patrijarh Pavle, on i kad ruši, on zida. Gospod. Jasno. I ja otkrijem da je lokal pod hipotekom, rekao, kuku, mene, šta ću sad? Međutim, sreća, Bog me spoji sa jednim mojim velikim prijateljom Mirčetom, divnim čovekom koji mi je tada pomogao, rekao, Sale, ja ću da ti utrčim šta god mogu, iznajmi, evo ti moja 2 lokala, u Mirjevu i Zvezdara, danas su to kultni Ahileji. Aha, pa da prvenci. Mirče je meni svetla tačka, mi je prvi on tada, što se kaže, dao neki vetar u leđa. I ja sam krenuo, bukvalno nemajući šta ću, premeštam se iz ovog lokala, ovde je banka uzela ovome, ja izdao one sprave, nemam za lavabo. Ma ajde, kupit ćemo lavabo, ajde uzet ćemo ovde, ajde uzet ćemo onde, uzmi ono što se kaže na ler. I krene da radi izuzetno dobro. I tad krenemo da ono što se kaže, da se razvijamo i da napredujemo. Kako je radila ta prva teretana? To je uglavnom rizik. Skupo je da se spremi i sve i kao pitanje, hoće mi neko ući. Da, kažu meni svi, pitaju me koji prvi Ahilej. Pa ja kažem, gledaj, prvi je bio na Zvezdari u Igmanskoj, ali se taj premestio u Dimitrija Tucovića, a skoro u isto vreme, u mesec dana je otvoren Ahilej u Dimitrija Tucovića, taj koji je premešten, koji je počeo da radi ekstra, koji dan danas radi, kultni. I taj u Mirjevu, to je Mirjevo 1, pošto sad ima i 2, bit će i 3 sad. I ta 2 Ahileja su u stvari pokrenula celu priču, ceo lanac. Onda je krenuo Voždovac i tako dalje i tako dalje. I onda smo se, malo smo se zavozali
i napravili 30. Što ovi stalno misle kako, odakle 30 teretana. I ja im pričam, a mogu i da ponovim ponovo, što stalno govorim. Ljudi ne razumeju da kad vam dolaze prilivi novca, kad zarađujete na više strane, da li vi radite kao novinar sada, ali umeđu vremenu radite promociju ove vode, pa dobijate i taj novac, je li tako? Da. Pa radite, ne znam, snimate neke podcaste i druge, radite neke stvari. I ako vi nemate jasnu viziju gde ćete uložiti taj novac, vi ćete taj novac potrošiti, da li na letovanje, da li na neka kola, da li ovde, da li onda, je li tako? Da, izvuče se. Ali ako imate jasnu viziju, gde sav taj novac dajete? Ja sam kupovao spravu po spravu, iskladištio ih, farbao ih, reparirao ih, polovne, posle kupujemo i nove, i pravio polako pravio brend. To ljudi ne mogu da shvate. Znači, ako hoćeš da izađeš da kupuješ mojete po kafanama i da one prskalice da ti vide i da potrošiš 2-3 hiljade za veče, pa ti onda nećeš napraviti ništa u životu. Mislim, mogu da troše 2-3 hiljade ovi multimilioneri. Da. Ali vam pričam o ovima kojima nije jasno kako je nastao Ahile. Onda ja nisam išao da trošim pare na taj način. Imao sam uvijek sam volao da imam jedan dobar auto, to me ispunjavalo. To bukvalno na seci uši, krpi dupe, sam uvek dođem ti, imao uvek neki auto, tada u tim početcima. Najveća satisfakcija mi je bila da vidim plod mog rada. Kada te sprave koje sam ja kupovao, taj gumeni pod, taj crni zid koji ja stavljam u teretanama, antraci, da bude to hardcore. Jer sinonim Ahileja vam je urban hardcore. Znači, on nije totalni hard, a nije ni fancy onaj. To je Dorian Yates, jedan od najvećih šampiona sveta, ako znate ko je. Da. I znaš ko je. Na ulazu u njegovu teretanu je uvek pisao, on je spremom isprisao no pussies. I to je dan danas slogan za sve i jedan od slogana u Ahileju.